Evo fotografije. Bojane, roditelji, porodica. Da, ovo je za sestrin 18. Rođena za punoletstvo. Mama, tata. Da, ja i sestra. Rođena sestra. Ona je bila jedna slika. I si pevao za punoletstvo? Nisam, to nisam ni pevao. A nisam ti pevao? Da, tad sam bio student i završavao fakultet. Bravo. Nisam uopšte ni razmišljao da ću... Ti si završio fakultet? Jesam. Jesi, šta si završio? Ekonomski državni u Novom Sadu. Bravo. Da. Eto, čuli ste. Da. E, i to mi je jedan od lepših komplimenta, kad su mi rekli za to svaka čast. Svaka čast. Da, zaboravio sam snimati. Uvek ima komplimenata, uvek ima mnogo lepših stvari, ali nikako da se setimo u pravom momentu. Jeste, jeste. I to posle bude problem. Jeste, jeste. Bravo, Bojane. Pevanje hobi, prerastlo u ljubav, sada već i u biznis, sad diploma, mama okačila na zid. Okači, kevisa, kevisa, ne mora da bude tako. Naravno. Ako si fakultet, možemo poslužiti. Baš sad kad je u poslu, da kako raspolože pametno svojim novcima. Da neko prevari za uvijek. To je tačno. Pa normalno. Ja isto imam, ena mi je kući, nisam ni na zidu okačio. Da, nisam ni ja. A ti? Ekonomija i bankarstvo. I ti si ekonomija. Mama nije okačila na zidu. Ma ja sam, kažem, bacite to ljudi šta će vam u životu. Meni ne treba. Šta si završio? Završio sam više u poslovnu. Odlično. Bravo. Bravo za vas. Bravo za vas.